Gdje ste ljudi? Pozdrav Raja. Evo mene i mog Mirke. E, ljudi, vidite ovako. Mi smo to vama davno rekli, a ako vi to pamtite. Kad dođemo do brojke od 20.000 pretplatnika da nekoga nagrađujemo. Pošto se mi bližimo toj brojci, mi smo razmišljali na koji način da nekoga nagradimo. Da mi idemo sad na one neke klasične fore, komentare, pa ono nas lijepo i tamo i vamo, da ta donacija ne bi završila u pogrešnim rukama. Mi smo ovako obiteljski sjeli i mi smo razmišljali kako da to napravimo najbolje. Mi ćemo, ljudi, napraviti, sad vidjet ćemo preko kojega i kako ćemo to ići, ali najvjerovatnije da ćemo se spojiti preko nekog bosansko-hercegovačkog YouTube kanala. Koji to rade, takve stvari, koji obilaze ljude kojim je potrebna socijalna pomoć neka ili nešto tako u tom smislu. Da, pošto po Bosni imamo, znači, tih kanala koji obilaze socijalno ugrožene obitelji, mi ćemo jednostavno donaciju njima uručiti, a oni će opet predati nekome za koga oni znaju da treba. I ja mislim da je to najpravednije, Miro. Pa, ja mislim da je to ujedno onome kom je potrebno, jer mi sada nekoga nagradimo, njemu nije potrebno, to mu ništa ne znači. Sad ja možda tamo slučajno izaberem čovjeka koji u Norveškoj bude. To ne. I eto. Mislim, nije mu potrebno, a ima kome stvarno će dobro doći tu. Da li bilo za lijekove, da li bilo za djecu u školi, nebitno na koji način nekome treba. Uglavnom, nekoga ćemo obradovati sa Božije strane kome, znači, kome bude suđeno. YouTube kanal TV Dubravac nagrađuje, mi smo odlučili to tako. Sad možda će neko reći, to bi trebao neko biti od fanova. Ko zna, možda taj neko ko dobio, možda nas i gleda. Da, možda će baš biti on. Možda baš neko i gleda nas, jel? Da. Tako da, eto, znači... To je opet Božije, to će dragi Bog kome će otići. Mi ćemo to, znači, tako napraviti. Mi. Ja sam već poslao nekim kanalima mail da ostvarimo tu suradnju, da vidimo kako to ide, uplata i tako dalje. Eto, znači, par stotna eura ćemo uplatiti. Tako da, eto, učinili smo i dobro djelo, a ispunit ćemo obećanje koje smo mi obećali, znači, da nekoga obradujemo, da nekome malo pomognemo i eto, tako da, znači, Mirkane... S Božje strane, eto, da bar nekog će biti dobro, a? Pa, što rekli, u Bosni sadahe nikad nije dosta. Jeste, tako da. Ljudi moji, da ne znam, ja mislim da smo ljudi izabrali dobar način, a? Pa ja mislim da je puno bolje nego da smo i sad uzeli, pa šta ja znam, da smo džirali, evo ovoga ćemo, a njemu uopšte nije potrebno. Tako da. Oni opet znaju, oni obilaze to i to ljudi najbolje nekako, to su YouTube kanali ne koji se bave time. Kad bude, recimo, šta ja znam, neka, da li neke majice, da li neke pregače ili nešto, pa onda tačno tako, to, jer to nije uopšte važno, to je baš nekog s kanala. Ali ovo... Financijska sredstva, znači, na taj način. Znate, a mi, pošto ne znamo o tome da ne bi bilo, a ljudi koji baš kanali to rade, mi ćemo baš njija, preko njija ići da to bude baš... Pravo. Pravo da bude baš ono, eto. Coki Raj. Ćao Raja, volimo vas puno, čao.